to, zar je kraj? U nastavku jutarnjeg programa govorimo o aktuelnostima iz obrazovanja. Vreme je da maturanti polažu svoje maturske ispite, da razmišljaju o upisima na visokoškolske ustanove. A što se malih maturanata tiče, i oni se polako pripremaju za polaganje male mature i upisu srednje škole. Ovoga jutra predstavljamo vam ekonomsko-trgovinsku školu iz Smedereva. Kakav je plan upisa za narednu školsku godinu? Šta je trenutno u aktuelnu ovoj obrazovnoj ustanovi? Danas razgovaramo sa gostima jutarnjeg programa. U studiju su gospodin Milovan Topalović, direktor ove škole, i gospođa Violeta Đorđević, pomoćnik direktora. Dobar dan, dobrodošli. Hvala na pozivu. Evo da se malo upoznamo sa vašom školom. Ekonomsko-trgovinska škola Smederevo postoji dosta dugo na ovim prostorima u Smederevu. Podaci govore negde od 1960. godine. Pa eto malo kroz istoriju da kažemo nešto. Škola je osnovana 23. maja 1960. godine. To je već tradicija blizu 60 godina. Počela je sa ekonomskom školom, kasnije se širila na trgovinu, pa kasnije ugostiteljstvo, turizam, i stigli smo dotle da i trenutno imamo negde oko 1100 đaka, 130 zaposlenih radnika, od toga 100 profesora. Škola koja je locirana u predgrađu Smedereva sa prelepim dvorištem, opremljena je kabinetima za nastavu, što u oblasti ekonomije, prava i administracije, ugostiteljstva i trgovine. Dakle, to su ta dva obrazovna profila koje se trenutno školuju, je li tako? Ove godine ćemo upisivati 9 odelenja, jedno mešovito odelenje, to je konobar i poslastičar, kuvar, to je treći stepen, a četvrti stepen, ekonomski tehničar, poslovni administrator, finansijski administrator, trgovinski tehničar, turistički tehničar, kulinarski tehničar i ugostiteljski tehničar. Znači, pokrivamo veliki dijapazon i četvorogodišnji smer, je tako? I četvorogodišnji. Koliko je zapravo to učenika, kažete, 9 odeljenja? Pa to je negde, bit će 1060 učenika. Ukupno u školi, ali to je 300 učenika za narednu školsku godinu. E sad malo da progovorimo o samim profilima koji postoji u vašoj školi, kako se zvanje stiče nakon završenog, evo, ovog dela ekonomije, pravo i administracije, s obzirom da ste vi u tom delu ekonomskih nauka, je li tako? Pa recimo da učenici se najpre opredeljuju za ovaj deo kad upisuju našu školu, a to su obrazovni profili ekonomski tehničar, finansijski administrator, poslovni administrator. Do ove godine je bio i službenik osiguranja, nažalost ove godine više ne. I recimo da je tu najatraktivnije učenicima koji završavaju osnovnu školu finansijski administrator. Inače su reformisani obrazovni profili i poslovni administrator i finansijski. Ono što je deci specifično i ono što se njima dopada, to je da je nastava malo drugačija. Uglavnom se radi u specijalizovanim učionicama, u kabinetima, gde polovina odeljenja dolazi, 15 učenika, znači onako za rad je prilično dobro, njima zanimljivo, radi se aktivna nastava, nema klasične nastave, znači svako od učenika ima svoj računar, na jedan drugačiji način pristupamo nastavi, grupni rad, rad u parovima, projekte pišu, sve što je moguće povezujemo sa privredom, tako da oni već kad završe ove obrazovne profile imaju znanja dovoljno da mogu da počne da rade. S druge strane, vrlo su atraktivni zato što mogu da upišu fakultet sa dobrim predznanjem i uglavnom se učenici opredeljuju za društvene fakultete, uglavnom je to ekonomija, nastavljaju, većina njih se opredeljuje za FON, menadžmente i tako.
ekonomski tehničar je onaj stari obrazovni profil, nažalost još uvek nije reformisan, ali mi se trudimo da nastava se i tamo odvija kao i ostalim profilima, tako da eto, to je ono što je najatraktivnije u tom delu. Kada govorimo o ovom drugom profilu, trgovina, turizam i ugostiteljstvo, moramo da kažemo da vi, s obzirom da se bavite ugostiteljstvom, morate da posjedujete i određene objekte gde će učenici moći da ostvaruju svoju praktičnu nastavu, ili tako? Da, mi, pa kada bismo gledali ovako u Srbiji, možda smo tu negde drugi ili treći po uslovima za izvođenje nastave u oblasti ugostiteljstva. Imamo kabinet u samoj školi, to je neka priprema za prelazak na rad u drugom našem školskom prostoru, znači školska radionica za ugostiteljstvo, to je nekadašnja gradska kafana Grant, restoran koji je potpuno opremljen kao i svi ostali restorani i radi kao restoran gde deca stiču na prava znanja i veštine, znači sve ono što su naučili u školi primenjuju u tom školskom prostoru. Znači radimo kao ostali, oni rade sad sa gostima, moraju da pripreme hranu, da usluže goste i da naplate sve to. To je veliki restoran sa 170 mesta unutar i negde 140 mesta bašta letnja. Taj restoran smo dobili od lokalne samouprave, opremili smo ga uz pomoć švajcarske ambasade i on već funkcioniše 3 godine veoma uspešno i pošto smo registrovani za prošireno delatnost, znači škola ima određene prihode koji se ulažu u obrazovanje i opremanje škole. A sve se to dešava pod nadzorom nastavnog kadra? Da, samo su u tom restoranu samo profesori i učenici, znači nema profesionalno, znači sa strane nikoga. Drugo, što se tiče turizma, u školi imamo kabinet za turizam koji je identičan recepciji hotela i turističkoj agenciji. Tu učenici stiču ona prva znanja, a kasnije u ostalim turističkim agencijama praktično primenjuju znanja. Što se tiče trgovine, takođe u školi imamo kabinet za trgovinu gde stiču početna znanja, a onaj praktični deo izvode u trgovinskim centrima kao što su Maxi. Imate ugovore, i što je još, profesor ide sa učenicima i pola odelenja na praksi, isto se dele na grupe, i što je veoma zanimljivo, veoma pozitivno, ovi trgovinski lanci stipendiraju neke naše učenice i to im kasnije garantuju i zapošljavaju. I nagrađuju na kraju svake školske godine najbolje. Mi smo nekako približili u tom segmentu dualnom obrazovanju, znači rade u našem restoranu, znači rade praktično, rade u trgovinskim centrima, gde posle njihovog školovanja za sada mali deo učenika se zapošljava, stipendiraju ih, znači to je ono što je veoma pozitivno. Sada, što se ovog profila tiče, tu imate i trogodišnje obrazovanje, učenici mogu da upišu visokoškolske ustanove, je li tako? Da. I nakon završene treće godine srednje škole. Visoko, a ove fakultete mogu da upišu, pošto je u oblasti turizma, to je 4. stepen, trgovinski tehničar je 4. stepen, ugostiteljski tehničar je 4. stepen i kulinarski tehničar. Što se upisa tiče, moram da vas pitam i ovog prvog upisnog roka koji se evo očekuje nakon polaganja male mature i svih onih obaveznih radnji koji moraju da se sprovedu iz ranijih godina, da li popunite sva mesta u tom prvom upisnom roku? Na sreću, da. I svake godine velika je zainteresovana za našu školu, posebno za 4. stepen. A eto, recimo, možda jedna specifičnost prošle godine je najinteresantniji smer bio kuvar, 3. stepen, i to su nam upisivali učenici sa onako izuzetno visokim prosekom, a to se posle i oseti tokom školovanja. Recimo, trenutno, izvinjam se, najatraktivnije zanimanje. Ja sam pronašla informaciju da kod vas mogu da učenici i vanredno, da se vanredno školuju, pa eto malo da kažem nešto i o tom načinu obrazovanja i sticanja znanja i diplome. Pa imamo i vanredno završavanje, da li započetog školovanja ili doškolovavanje, znači neko ko je završio 3. stepen može kod nas da završi 4. stepen u svim profilima. Postoji mogućnost i od prve godine vanrednog učenja i završavanja škole, znači to su kuvar, poslastičar, konobar,
A što se tiče doškolovavanja i ostalih profila, znači svi oni profili koji su kod nas, postoje koji su verifikovani, znači može, postoji mogućnost završavanja vanrednog završavanja. E sad, u Srbiji postoji dosta sličnih škola vama. Kažete da si jedna među dve, tri u Srbiji sa najbolje ste opremljeni, je tako. Kakva je saradnja sa drugim sličnim obrazovnim ustanovama? Evo, mi u opštini Velika Plana imamo sličnu ekonomsko-ugostiteljsku školu. Što se okruženja tiče, saradnje, učestvovanje na nekim takmičenjima? Pa evo, ja ću u oblasti ugostiteljstva, koleginica cijelom ekonomije. Pa ovako, evo ove godine naša tri učenika su osvojila nagrade na takmičenju oblasti ugostiteljstva. Jedan učenik je oslobođen polaganja na Prirodno-matematičkom fakultetu u Novom Sadu, to je hotelijerstvo. Drugi učenik na višoj ugostiteljskoj turističkoj u Beogradu. Znači imamo uspeha od kad imamo ovako dobre uslove. I što je još zanimljivo, koleginje što reče, naročito je popularno kulinarstvo, pošto imamo i treći, četvrti stepen, znači tu stiču praksu, imaju od koga da nauče, mi imamo 13 profesora u oblasti kulinarstva i 7 profesora u oblasti ugostiteljstva, znači 20, posle ekonomista najveći je stručni aktiv, znači imaju gde da nauče, imaju sve uslove, znači i opremu i namirnice koje nabavljamo i taj restoran kroz koji, to je najbolja ocena kad vi naručite u restoranu školskom jelo, donese vam učenik konobar i pravo zadovoljstvo. Pravo zadovoljstvo. Uživati u obroku. Po veoma polnim cena. Malo da kažemo i o ovom profilu. Ekonomskom. Da, o ekonomskom delu. Pa recimo, evo ja ono što bih istakla kao najvažnije jeste naša saradnja sa školom u Nemačkoj u Mannheimu, Friedrich List. Već 5 godina postoji ta saradnja. Svake godine naši učenici odlaze na nedelju dana tamo i oni dolaze kod nas, naravno. Posećujemo nastavu, em što se deca upoznaju, poznaju kulturu, nešto što je drugačije, putuju, tako je, prijateljstva se neka stvaraju, a poznaju njihovo školstvo i način radi. Tu smo, recimo, mi uzeli od njih neke lepe ideje, približili se nemačkom sistemu, ovo čemu se sad kod nas govori, o dualnom sistemu, tako da to uglavnom koristimo, to je ono što je deci zanimljivo. Pored toga sarađujemo sa školom u Novom Sadu, oni imaju slične obrazovne profile kao i mi, njihovo odeljenje dolazi kod nas, mi idemo svake godine, tako da postoji ta neka lepa saradnja između učenika i nastavnika, naravno razmenjuju se iskustva i to je neprocenjive vrednosti. Ono što bih ja još istakla vezano za ekonomiju, a to je da naši učenici naravno iz te oblasti imaju praktičnu nastavu, obavlja se po, recimo kod nas u opštini, po bankama, oni imaju obaveznu tu blok nastavu i to je iskustvo veliko na kraju i recimo su povratne informacije, pošto mi zahtevamo na kraju školske godine od svih ustanova gde naši učenici idu neku povratnu informaciju, neku ocenu, da su izuzetno dobro pokazali da imaju znanja i da znaju da ih primenjuju, što je najvažnije. Ja se nadam da ćete u ovom prvom roku pisati i da neće biti slobodnih mesta što se malih maturana tiče, da jednostavno im poželimo, ako žele da upišu neki od ovih smerova vaše škole, da more malo da se potrude. Postoji pretpostavljam taj neki prag u odnosu na prethodne godine kada je upis u neke od ovih atraktivnijih smerova? Pa postoji prag, to je promenljivo svake godine. Da, svake godine je drugačije. Ove godine su rekli da će pooštriti malo kontrol i ostalo, da su zahtevni ti testovi. Novo je ove godine da ko ne pređe 50% poena neće moći da upiše četvrti stepen. I tendencija je da se povećava treći stepen, jer mi smo stručna škola. E sad da malo progovorimo i o aktuelnostima trenutnim u vašoj školi što se maturanata tiče, tu su aktuelni završni ispiti. Kada se opraštate sa maturantima?
Matursko veče je završeno, šestog ponedeljak je bilo, taj oficijalni deo je završen, sada kreće ono što je za njih važnije, a to su maturski ispiti, počinju već sutra. Ono što, eto, je malo drugačije nego inače po školama, ovi ogledni profili, bivši ogledni finansijski i poslovni administrator, imaju specifičnu maturu, matura dolazi iz Beograda, testovi se rade tamo, tako da je to sve određeno, oni se spremaju godinama, sve 4 godine za taj maturski ispit i to je prava mera da li su oni prošli, naučili, ispiti traju do ponedeljka i onda krećemo sa ostatkom škole, završetak školske godine. Kada se završila školska godina za učenike od 1. do 3. razreda? Pa ona se završava, ona nastava se završava 20. juna. 22. juna, ali pošto naši učenici imaju obaveznu profesionalnu praksu iz oblasti ugostiteljstva, su završili ranije, neki će preko leta obavljati tu praksu u našem restoranu. Tako da, za njih se zvanično završao 15. augusta. Moram samo da vas pitam za ovaj profil trgovina, turizam i ugostiteljstvo, što se tog maturskog ispita tiče završnog, da li se nešto priprema u tom restoranu, da, i zapravo se ocenjuje? Imaju oni pitanja koja dolaze, znači jela mora da pripremi, da ga servira, da ga posluži, poslastičari prave kolače, znači to je ovako malo i lepo za oko izložba. Da, tako da je na kraju školske godine uvek veselo. Dobro, što se, dakle, učenika tiče, eto, oni se od 1. do 3. negde do 20. 22. juna će biti u školi, naravno za vas ima mnogo posla, sve do upisa, tokom leta. Tokom leta još nešto je veoma bitno, naša škola je ušla u rekonstrukciju. Dobro. Znači, Evropska investiciona banka i Ministarstvo prosvete su finansirali, znači, završena papirologija, određen izvođač, bit će kompletno renoviran, imaće mnogo bolje uslove, negde 72 miliona dinara. Šta je u planu da se renovira? U planu krov, kompletno grejanje, vodovod, kanalizacija, unutrašnje sređenje zidova, stolarije, znači, biće spremna za novu generaciju. I za novu generaciju imaće još bolje uslove za školu. Hvala vam najljepše za gostovanje u jutarnjem programu i što ste predstavili ekonomsko-trgovinsku školu iz Smedereva. Nadam se, kao što sam rekla malo, da ćete upisati učenika u tom prvom upisnom krugu, mada se sve škole suočavaju sa sve manjim brojem đaka, da se ukidaju pojedina odeljenja. Evo imamo primjer i u Smederevskoj Palanci, i kod vas je takva situacija i u drugim školama. Ali nadam se da će biti sve u redu. I mi. Hvala vam na pozornosti. Hvala najljepše.